Dobro, malo moram ranije. Danas prelepo vreme. Nemam osjećaj u ovim rukavicama dok se malo ne naviknem. Krenuo da pada kiša, dobro, ne znam, zaboravio sam, da. Danas idemo zatvaranje motosezone u sajmu Novog Sada. Ima neki defile koji počinje sa... Danas je zatvaranje motosezone na Automoto berzi, sajam Novi Sad, šta god da je to, iskreno ne znam. U 2 počinje defile sa Mišeluka. Prošle godine sam išao sa Goranom iz preprošlog snimka kojeg već. I bilo je skroz drugačije vreme, bilo je veoma sunčano, vruće, bili smo u majicama, toga sećam. I taj dan sam prvi put video još jednog kivija. I od tog dana pa nadalje je ređalo sve više i više kivija i sad ih ima brdo, previše. Bio sam nekada poseban i specijalan, ali bilo nas je 2, možda 3 u ovom delu Vojvodine. Sad ih ima brdo. Prošle godine se kretalo sa Spensa, ove godine izgleda sam Mišeluka, to ne znam zašto. Malo mi žao, pošto bude dosta tih skutera, penaca i tako to, kojima verujem da je mnogo lakše doći na Spence, čak i ako su neregistrovani ili tako nešto. Znaš da i oni budu prisutni na defileu na posljednjoj, kako kažem, vožnji ove sezone, nego na Mišeluk, ali dobro, vjerojatno ima razlog zašto. Idemo na Mišeluk da se okupimo sa, nadam se, drugim vozačima. Ne znam koliko će ljudi biti ove godine pošto pada kiša. Najavili su pljusak, mada... Ali sam uzbuđen! Ovo je već kraj druge motosezone koje smo ja i Kivi učestvovali. To je ogromna stvar. Želeo bi da napravim neki snimak o tome, o iskustvu ove 2 godine sa Kivijem i generalno motorima. Ali nažalost nemam vremena za to. To će biti neki drugi put. To što je kraj motosezone ne znači da ću da prestanem da snimam. Biće još prilika, koliko ljudi. Zapravo nema uopšte toliko ljudi. Ajde vidimo šta ima. Tu su mali, idemo mi kod malih. Gdje si Jašinski? Još imam ovaj kamion dok imam prilike. Tehnošped CO2. Evo nešto radi. Kjeram priči. Kao što vidimo, sve kao što od uvijek je bilo. Što se da kažem, da, čak i ako je kraj motosezone, ne znači da se mi zaustavljamo. Ovaj snimak sam samo postao tako ranije, ima još brdo ispred koji sam snimio još pre 2 mjeseca i nisam stigao postavim, tako da to ide prvo. Pripremamo se za defile. Ću ja da budem posljednji isto. Evo ga, počinje turiranje. Svi se ređaju iza kamiona. Već se spavam, brate mi. Ništa. Počinjemo defile, meni se spava, ja ne znam, kad dođem ovdje, meni se spava. To je normalno, to nije normalno. Bukvalno dođem ovdje i zaspim, da li stoji 30 sekundi ili 20 minuta, ja ću zaspati. A s ovim rukavicama, jao ne, usao sam pogrešne rukavice. Na defilejima si stalno na pola kvačila. Ali sam se zajebu. Ovaj stavio je krep tako preko tablice, mogu da pročitam odavde šta piše. Ništa, ne znam šta da kažem. Kraj sezone, bukvalno zatvaranje moto sezone, blokiramo saobraćaj za svakog, tako da žao mi je ljudi koji su iza nas. Sve toga pravi se ceo krug oko Novog Sada, koliko ima ljudi tamo. Nema mnogo ljudi, svi se uplašili kiše. Prošle godine je bilo toliko kako ju nisi mogao stati. Moj motor se ne čuje ovdje. Ovo me bolo. Ne osjetim ništa! Je ovo rezervoar, ovo nije rezervoar, je ovo vizir, ovo nije vizir. Ovo moja glava! Nije, ništa se ne osjeti u ovome. Ne, ima osjećaj, ali jako je čudan. Svaki put kad uzmeš druge rukavice. Sad toga bio neki dan zastava. I sad su zastave svugdje na... To zaustavljamo. Ovo zaustavljamo saobraćaj. Sve toga sam se smorio, bukvalno ću zaspati. Imam neki problem sa stomakom. Ja ću zaspati. Imam neki problem sa stomakom, nisam srao nedelju dana. Ne ispred mene. Evo ga, počinje neka kišica ponovo. Treba sam obrisati vizir. Ne vidim ništa. Napravio sam grešku, ne. Zapao sam se. A što ja želim? Radi se i Brno,
Ne čujem ništa od kamiona jednog. Ajmo dalje. Ne vidim ništa. Ovako ne čujem ništa. Ovako ne vidim ništa. Aj joj, to je bilo uperano direkt u mene. Prošle godine smo bukvalno kroz centar prolazili. I bilo je... Ne vidim ništa. Ovi su mi previše glasni. Ne mogu da pričam. Da, baš lepo pada kiša, ali to ne zaustavlja većinu ljudi. Ne većinu, ali... Znači ja nazad da budem. Ovdje su malo tiši od pozadi. Da, završit ćemo na sajmu gdje se ja nadam da ima pasulja. Pošto... Naravno nisam ja pasulj. Ne samo to, ima neka automoto berza, malo ćemo napraviti krug oko toga, prošetati i onda idemo kući, pošto danas malo imamo više obaveza u našim rukama. Vidim se velik što je zastav. Aleluja. Ove godine smo proživjeli što šta, neke stvari možda nismo trebali. Ovdje su mi malo mirniji vozači od nazad, tu ću malo da ostanem. Bukvalno sam pretposlednji, ajde. Sad sam pretposlednji. Onaj kamion mi samo smeta, nije presuda svirao kad smo krenuli. Ima i patike, ima i Nike vatrene. Nisam mogu da namestim retrovizore do sad, sam dolazio jer sam žurio i sad ne vidim. To Kiwi je glasan ovdje nazad svako čuti. Čak i ako je svaki motor glasnije ovdje, ali glasnije ovdje od mog, ali ne osjetim ruki u ovim rukavicama. Znam da sam to već dovoljno rekao, nego izgleda da smo već stigli do sajma. Šta god je to bilo. Dobro, dosta, mene već boji glava. Ali dalje nije toliko loše koliko budu svi oni klinci, da filmimo majke mi. To, mene čuj, gdje su sve te 125-ice, brate mili? Ima dve ovdje mlade devojke koji su 125-icama. I to novim onako, baš ih briga za kišu, svi ostali pobegli. Ovi što se glupiraju, turiraju i gluposti. Di ste sad momci, a? Malo kišice nema nikom. Niko na bicikli nije seo u cijelom gradu, kamoli na motoru. Se lepo čuje. Vidi onog, na triciklu? To! Hej! Pogledao! Batman! Batman! Da, pardon. Moja jaja! Vidi kako je, hajde brutalan! To mi se sviđa, brate, ljudi. Noge su mu zavezane za motor. Nosi sa sobom kolica i po kiši dođe, vidim zrenjaninske tablice, sad ću da posumnjam da je Zrenjanina. Dođe do Novog Sada i se pridruži nama na defileu, na zatvaranju motosezone. Koliko je to brutalna stvar. Ovo je ispred mesi, čuje, ne, sad kad da gas. Ćemo malo naprijed da vidimo šta naprijed ima. Ajmo. Neću naprijed, lago sam, neću naprijed, šalio sam se, poštedi me, budi milosrdan, kako se to kaže? Kako se to kaže? Šta sam pričao, da? Imam neki stomačni problem, nisam bio na WC-u, dajte govna pričam o tome kako ne umem da serem. Ovo nije loše, zagreo me, mada nije hladno, ali dobro. Bacaš blato na mene! Pa neka ogromna kap direkt meni u oči. Hoću vidim naprijed šta ovdje ima. Čega li se vamo događa? To... Ne može se reći da nema, ali definitivno nije kao prošle godine. Ovo je bio haos. Još 500 stepeni i bolje, ovo mi je bolje, ovo mi se više sviđa. Manje ljudi, pipi und kaki i pipi kakalan. Plazma, mini, osvaja tvoj svet. To je jagoda, plazma s jagodom. Ne seri, to je san, bukvalno san. Novi Sad, predstavnica evropske kulture, evropska predstavnica kulture, European Capital of Culture. Uzbuđen sam, nisam davno seo za motor, onako, sve obučen. Moja porodica! Zašto u svakom snimku? Ovo je zapravo poprilično dugačak defile. Sviđa mi se, vratili smo se, verujem da ćemo sad ići direkt do sajma. Jesam ja bio u treći, what the fuck? Pardon. Zamislim šedije sa Andrej, šedio. Moja porodica! Svaki put! Zašto niko nema ovih problema sem mene? Da, ne.
Već jednom onda zaobilazim rupe, to je problem. Pararara, parara, tararara, tararara, tararara. Au! Ovo me puklo u facu! Ne! Ovo me bukvalno bilo puklo u facu. Šta god da je to bilo? Je to ovako levo? A! E to je bilo to! Mau ti jem! A! Kako to završi u mene? Bio sam 10 metra iza. Evo nas, ulazimo na sajam. O, to je čekao do sad da turiram. Haha, maše deci. Ovi padrinu stalno smetaju. U drugoj su se popet tamo. To! Čekaj, ovo mi liči na Jašinskog. Što uradi? Ko je crevo ga tu? Vidi. Makar si na kraju. Puklo je, da, puklo je na pola. Nemoj ovu sramotu da mećeš u sveci ovo. Šta kažeš? Nemoj ovu sramotu da stavljaš. Ne, to je već gotovo, to je već postavljeno. Hoćeš da te poguram? Guraj! Jače malo. Ti si našao mesto. Hoćemo. Ne smeta meni kiša, ali kad već ima mesta da se iskoristi. Pip, ovo i dalje svira. Uvijek ima zanimljivih avantura, ne može zaobići. Ti mater, sam ga zaglavio. Ne, skio sam gumu. Ajmo ti. Ću ja to sad da vratim. Kačkit ga izbacio, ja ne mogu s ovom rukom da ga vratim nazad. Kasavaki. Dobro, ja ću skinem sve sa sebe, skinem kacigu, skinem sve moguće i da obiđem malo šta ima već se čuje muziku, pozadnje pokušat ću s njim što više mogu, mada ne obećavam ništa. Dobro, pauza, nikog ne interesuje. Ja, kao pravi profesionalni debil, sam opet zaboravio da upalim mikrofon. Tako da ću na brzinu da prepričam ostatak snimka. Koji je brži? Koji je brži? Daj, može se reći da. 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 Ti si prva osoba koja me prepoznala. To je malo jezivo, kako se to uzvao? To je zelen motor. Odre zeleno, a dobro ovdje je samo jedan, ali... Gledala sam kad stala na šalu koji to taj, jer to jasno. Da. Jeste iz Novog Sada? Onda ćemo se vidjeti još. Uglavnom, sve što sam rekao je okej, idemo kući, počinje lepo da pada. Okej, au, pičemo kući. Lepo je vreme danas. Nije kraj sezone, nastavljamo dalje. Ovo je bio prvi put da me neko prepoznao, bla bla bla, idem kući, ne vidim ništa, vidim u sljedećem snimku, šta već, ne znam, ja bežim zdravo.